počinje još jedna nedelja kuvanja, zabave i dobrog druženja. Nemoguće je da pretpostavimo šta će nas sve čekati, zato što naši takmičari ne prestaju da nas iznenađuju. Znamo, nestrpljivi ste da saznate šta nas to čeka i mi smo, zato nećemo odugovlačiti. Počinje naš i vaš komšiluk. Na naše veliko zadovoljstvo sada će nam se pridružiti timovi sa kojima kuvamo ove nedelje. Dobrodošli, dragi ljudi. Bolje vas našli. Da čujemo nešto malo više o vama. Izvolite. Ja sam Vidosav. Ja sam Vojin. Ja sam Ljubiše. Ja sam Vera. A ja Mile. A ja Stefan. A ja Mirka. Ja sam Raša, a ovo su naši novi učesnici. Ja sam Ivan Obradović. A ja Mihajlo Mihilović iz Beograda, a ovo je moj očuh. Ja sam Lola Tešić i danas sam došla sa drugaricom da pokažemo šta znam. Ja se zovem Dragica Janković i malo ćemo se danas poigrati ovde u vašoj kuhinji. Jedva čekam da vidim kako će se naši timovi snaći, pogotovo novi učesnici. A sada da vidimo pod kojim rednim brojem ko kuva. Redni brojevi su tu, a ovo znači da prvi kuvaju Stefan i Milan, dok u drugoj kuhinji su Ljubiša i Vera. Kuvari, spremite se. A ostali takmičari, vas čeka kućni savet. Milane, Stefane, da li ste spremni? Naravno. Dobro. Da li ste razmišljali možda o prethodnim greškama, propustima, šta možete da popravite? Osim da skuvate jesilo. Slobodniji smo, iskusniji. Mislim da će to biti presudno. Stav Stefanom sa rukom u džepu. To je to. Opušten sam. Sad ću da kuvam, da razvalim, da se setim škole i kuvanja. Naravno. Srećno, momci. Srećno. A moji plesači, kako su? Pa, šta da kažem, i dalje prisutna trema, ali trudit ću se da prevaziđem to kad počne. Ma, meni se ovo ne dopada. Ajde, opet da vas pitam. Kako ste, moji plesači? Ajde. Odlično. To mi se sviđa. Spremni, da. Takav stav, vedar duh. Svi smo odlično, zato je vreme da vidimo šta to kuvamo danas. Rašo, izvoli. A danas kuvamo kobasice sa dinstanim kupusom i špecle. Mmm, guten tag, Mirka, da li voliš ovo? Ja, wirklich, das ist sehr schön. Für mich, das ist schmeckt. Dankeschön. Kasnije ću da prevedem šta si rekla. A da vidimo šta kažu Ljubiša i Vera, ali na srpsko, molim vas. Ajde, prevedi. Ne znam. Žite, kako vam se čini jelo? Pa, do ove špecle me malo brinu. Verujte mi, jednostavnije su od dinstanog kupusa. Testo. Da li su i vama špecle nepoznate? Jesu. Jesu. Naši kuvari su zbunjeni, zato hajmo na kviz pa na nabavku. I ko ide u nabavku, a ko će da se oproba u kvizu? Ja idem u nabavku, Stefan će se oprobati u kvizu. Dakle, kod vas isprobana taktika, nema promjena. Ne. Slažem se. Jer tamo Vera ide. Isti slučaj. Proverena kombinacija. Neće oni to ništa da diraju. Ja. To se pokazalo kao korisno i praktično. Tako je. Vera, Milane, korpe u ruke i izvolite ka supermarketu. Prvo pitanje. Da li se od kikiriki putera mogu napraviti dijamanti? Da ili ne? Ne. Pa odgovor je verovao ili ne, da. Ko bi rekao da dijamant može se napraviti od kikiriki putera? Koji je jedini kontinent na kom se ne uzgaja kafa? Evropa. Pa, Antarktik. Tamo ne može ništa da uspe. Da. Drugo pitanje. Koji su osnovni sastojci tradicionalne bugarske supe? Tarator, već vidim po pogledu da ti nije poznato. Ne. Jedan sastojak. Ili ajde probaj više pa ćeš možda jedan pogoditi. Hladna je supa. Bela. Bela. Brašno. Pa nije. Krastavac i jogurt. Koje je voće poznato po tome
što sadrži veliku količinu vitamina C, a mnogi ga smatraju povrćem, iskreno, kao i ja. Pa ima više, ne znam da ću ovaj... Ajde, recite recimo, neko ko možda i pogodimo. Paradajz, krompir. Paradajz, prihvatamo. Mogli ste reći i paprika, ali i paradajz je okej. Okay. Ovo moraš da znaš. Barem 60 sekundi. Nabroj tri namirnice šopske salate. Barem tri, eto. Barem tri. Paradajz, krastavac i sir. Hvala. Ljubiša, nabrojite mi tri namirnice grčke salate. Šta ste malo pre rekli? Paradajz, paprika, krastavac. Tako je, Ljubiša. Tri sastojka su tu. Ljubiša nam je dao dva tačna odgovora, a Stefan samo jedan. A to znači da je Stefan Milanu obezbedio 60 sekundi za nabavku i samo osnovni spisak namirnica. A Vera ima 80 sekundi za nabavku i tri namirnice preko osnovnog spiska. Vreme za nabavku. I zvezda naše komšiluka je lepa, spremna. Kao i uvek. I na mestu. Kakva lutka. A vreme za nabavku kreće sad. Evo, moja prva mušterija i moja prva komšinica. Dobar dan, Vera, kako ste? Dobar dan, dobar dan. Hvala na pitanju, dobro sam. Niste se baš proslavili, imate samo 80 sekundi i tri namirnice preko osnovnog spiska. Milane, spremi se, možeš da uđeš. Čekaj. Dobar dan, ti imaš samo 60 sekundi. Vodite računa da pokupite sve šta vam je potrebno. Ja ne mogu sad da odolim, a da ne pomognem gospođa Veri. Tako se zove moja ćerka, slaba sam na Vere. Šta da radim? To mi uvek kad mi kaže... Nisi mi ovo dosla. Milane, sina Milana nemam, tako da ne mogu da nikako pomognem. Jaja, brašno, peršunov list, crni luk, senf, crveni kupus, crveno vino, kobasice. Ovo je ter. Još 25 sekundi. Ali ja imam 80. Da, ali vi ste došli ranije, vreme vam teče, vodite računa. Kim, džemoč, šljiva, jaja, brašno, peršun. Šta treba, Milane? Kobasicu. Kobasice, brzo tu, traži, traži. Eto, vidiš, ispred tebe otvoren. E, evo ih, uzimaj. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kim. Šta ste uzeli? Uzeli ste. Dođite ovde kod mene. Vera, dođite. Senf. Nemojte ništa da brinete, da ne bude baš da ni Milanu nisam ništa pomogla. Stavljam Kim. Stavljam Kim. Senf. Jeste zadovoljni? Zadovoljan sam. Zadovoljan si. Yes. Dođite malo pored mene. Vera, jeste vi zadovoljni? Jesam. Znači, uzeli ste sve? Nisam očekivala da ću naći jagode i ananas. Pa sad vas je to iznenadilo. Da, sad mogu da vratim keks. To vam je sad nešto za... Ne vraćate ništa, sve nosite. Nosim, a? To vam je nešto za zakusku. Da. Šta ćete vi za zakusku? Vidjet ćemo. Otvorite ovu nedelju kako dolikuje, neka jela budu fantastična, dajte sve od sebe. Daćemo sve od sebe, obećao. E, obećali ste. Kuvanje može da počne. Koliko namirnica sam morao da vam skinem? Pa jedno. Jedan desetak. Ja kao neko ko je pola detinjstva proveo u Nemačkoj, jako puno je jeo špecle, tako da ću ja da te strogo ocenim. Na šta vam ovo liči? Da. Kako je slatko. Vremenom ćete shvatiti da on uvek radi ono što on hoće, a ne što se od njega zahteva. Meni je ovaj tanjir nekako pikantniji. Dobro, špecle neću da komentarišem. Ne, ne, možete. Vreme kreće sad. Šta sam primetio i moram da naglasim sada svim takmičarima. Ja se nadam da mi kućni savet sluša. Ovo su informacije apsolutno za sve takmičare. Kviz postoji da bi se desila razlika u broju namirnica koje se uzmu u supermarketu. Je li tako? U zavisnosti koliko tačnih odgovora daje. Naravno. Naši takmičari odu na pijacu i uzimaju
Šta im dune, bez obzira na to kako su se snašli u kvizu. Oslobode svoju ruku. Tako je. Pogotovo ako budu dva, tri puta u prodavnici, pa im je već poznato gde šta stoji. Predispozicije su sledeće. Ako date jedan tačan odgovor, imate 60 sekundi i samo osnovni spisak. Dva tačna odgovora, 80 sekundi i tri namirnice preko osnovnog spiska. A ne 23. Tri tačna odgovora, 100 sekundi i šest namirnica mimo spiska. Zato sam ja danas, Vera, morao da oduzmem koliko namirnica sam morao da vam skinem. Pa jedno. Jedno desetak. Jedno desetak. Ne, do. Nije. Šali se. Bilo je sigurno jedno 6-7, je li tako više? Nije to. Nije. Možda 3. Dobro, dosta 3. Ali računala sam na 6. Pa ne, možete ne, na 6 kad Ljubiša pa dao dobro, nisam dva tačna odgovora. A. Vidi ti, Veru. Sad znate, morao sam da naglasim da se greške više ne bi dešavalo. Okay, u redu. Milan i Stefan su ispoštovali pravila i uzeli samo osnovni spisak. Na šta ovde vlada? Šta? Tiha, voda. Breg, Roni. E, Vera, polako, ča, bečki, engleski, yes. Valcer. Igraćemo danas, da mi pređemo odmah na ples. Reći vam kako se priprema kupus, a špetle ću vam ja pripremiti. Dakle, pripremamo bečki kupus. To je dinstani slatki kupus koji se dinsta na crvenom luku, odnosno crnom. Dodaje se crveno vino, dodaje se džem, dodaje se kim, soj, biber po ukusu. Dakle, taj kupus treba da bude pikantno sladak, naravno i mekan. Špesle ću ja da umutim i za jedan i za drugi tim, a vi ćete da ih skuvate. Ja mislim da je od mene stvarno i više nego dovoljno. Raša će nam sve odraditi kako je krenuo. Kako praviš špecle? Ja kao neko ko je pola detinjstva proveo u Nemačkoj, jako puno je jeo špecle, tako da ću ja da te strogo ocenim. Kakve su ti špecle? Šta radim? Mutim jaja. Mislim, ovde greške nema. Kod tebe nema, to ne sumnjam. E, premam ovako i za jedan i za drugi tim, pa ću ja to da podelim. U principu, kod ovakvih jela, odnosno priloga, neka tačna mera ne može baš da se ocjeni. Na dva jajeta ide znači, tri kaške brašna. Znači, odokativno. Odokativno, ovaj, sad nije isto da li je oštro brašno ili meko brašno. Dakle, ako je meko brašno, manje jaja, ako je oštro brašno, više jaja. Sad ćemo ova jaja da začinimo, stavit ćemo so, ne, šećer u prahu. Evo. Tako je. Umutili smo jaja, dodao sam so. Da li možeš da mi dodaš peršunov list? Peršunov list? Ne, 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 peršunov list, to je suvi peršun. Ja sam te pitao gde, ti si rekao imamo. Aha, okej. Okay. Aha. Rašo, danas molim. Si strogi pomagač. Mirka, da li mogu da te zamolim, pošto sam video da u drugoj kuhinji postoji peršun. Donesi mi dve, tri grančice svežeg peršuna, da iseckam. Kad mi tako strogo kažeš, ja ću da ga stvorim, baš ne da ga donesem. Baš ti divno rekao, ja u kuhinji nikad ovako ovaj, jadne ne pričam. Tvoje čerke kad su bile male, kad nisu se namiriš. Nisu jadne, evo pitaj. Ljubiša, Vera, može, molim peršun. Vas, kažite mi evo da ga. Imate peršuna Imamo. Svežeg. Ja mi. Tamo ne smem da se vratim bez istu. Mi smo dobre komšije. Uvek kada se radimo ne nešto dvojka, na luku, kad se nešto dinsta, mora luk da bude sitnije seckan, da bude pregotov. E sad, kad si ga ti ovako sa satarom iseko, ja moram fino da ga malo još usitnim. Tako je, da se ne baca ništa. E tako, ajde, idemo dalje, vozi. Ubacio sam seckani peršun i sad dodajem brašno, dodajem malo po malo brašna, dodajem malo po malo, to je ona odokativna metoda. Kad budem ovaj, mislio da je to gotovo, kad budem zadovoljan gustinom, pokazat ću vam da vidite kako to treba da izgleda. A vi za to vreme možete da stavite vodu da se kuva. Više vode stavite u širu šerpu da se kuva. Evo voda. Je li bilo nekih nastupa? A, sad skoro nije bilo. Nije, ali u pripremi je. Vi ste sabrali utiske ili ima nekih promena kod vas u tehnici i radu?
kako mislite? Pa, ne mislim u tehnici rada nogu, nego kod nas. A pa to? Pa to ne. Malo smo opušteni, malo nam je poznat teren. Vidjet ćemo danas. Na što vam ovo liči? Ja, kako je slatko. To je dekoracija. Ajde, evo. To je kao... Ružica neka. Da. Vi prvo spremate zakusku, a onda ćete se pridružiti Ljubiši, jel? Da, da, da. A ja evo pripremam sve da može da se stavi. Ali ti malo se ubrzaj. A ne mogu dovoljno da se ubrzaj. Ali gde mi je šećer? Rašo, jel ide? E! Gde mi je šećer? Mirka, ja sam završio sebi da pokažem kako to treba da izgleda, znači, odnosno kako test treba da izgleda. Možete i nešto ovako. To je ova gustina. Pogledajte gustinu. Pogledajte gustinu. Pogledajte. Jel vidite gustinu kako je? Gustinu? Malo, da, da. Malo ređe od uštipaka, malo gušće od palačina. Bravo. E, sad ću ja to vama da podelim u ove kese. Pa vi... E, malo brže. Ne mogu brže. Šta radiš ti, Mirka? Igram se. Bravo, isto ko i ja, znači. Ajde, ja tebi autogram, ti meni. Ajde. Može? Da zalepim na frižider. Može. Mada više autograma i nema toliko. Uglavnom su to fotografisanje. Mada. Ali uskoro će to biti video, pošto eto, fotografije isto idu u zaborav. Da. Sad ostaje video. Da, da. Čekaj. Opala. E? Ovako se ja potpisujem od 13. Obavezno napišem za koga je. Za Rašu. Tako. E ovako. Aha, to lepo. To je baš kreativno. Vidi se da imaš iskustvo u tome, ja nemam još. Ajde, ajde. Da. Za Rašu od Vasiljević Mirke Cmok srce. Tako otpiši. Jo, majko, sveta, pogledajte ovo, molim vas, šta je ovo? Šta je ovo? To je potpis. Šta tu piše? Rrrr. Pa nisi doktor. Jok. Da se potpisuješ na receptima, pa samo ovako. Sad ću ti kažem, zašto sam to morao da uradim? Ocipikuju mi potpis. Evo, izgubili smo vreme s ovim tvojima. Za sledeći put, molim te, smisli nešto originalno. Čekaj, evo sad ću da vežbam, najaviti Nataša. Ajde. Nataša, molim te, uključi se, Raša mora da vežba. Zanimljivije će biti sa tobom i takmičarima nego kako on uvežbava svoj potpis. Čime zamoliš Mirka, ja sam tu, zato što sam uvek spremna, što se kaže ko zapeta puška. Dobar dan svima. Dobar dan. Kako ste? Borimo se. Borite se. Sa čim se borite? Sa takmičarima. A, pratite šta radi i nešto vam nije jasno? Pa, pomalo. Ali shvatit ćemo posle možda. Znači, čak i kad ste u kućnom savetu i onda se borite. Uvek borba. Da, naravno ne. Borba nikad ne prestaje. Da. Ovde se borite, a tamo kad dođete za šporet, tamo se odmarate. Naravno. To je dosta interesantno. Tamo nalazite deo. Tamo se kuvam. Nova lica, dobro, Vojina i Vidosava znam. Dragi moje dame i gospodo, molim da izaberete predstavnike vaših timova i da sednete za plave stolice. Sad... Neću sliskan makar. Obzirom da ste vi novi, ja ću vam reći da ove igrice koje deluju kao vrlo jednostavna i simpatična zabava, u stvari uopšte nisu naivne, jer mogu da vam donesu po jedan poen. Jedan poen uopšte nije malo, časkom dođe petak i onda kada se saberu poeni, shvatite da sve ono što su vam igrice donele, vrati to na sto i sedi. Vremenom ćete shvatiti da on uvek radi ono što on hoće, a ne što se od njega zahteva, ali nema veze. Objasnit ću vam sada pravila. Ispred sebe imate kockicu. U ovoj igri nije potrebna neka velika veština. Potrebno je sreće da imate. Šta treba da radite? Levom rukom ćete bacati kockicu i desnom rukom ćete uzimati broj čaša koliko ste dobili na kockici. Dok se ne istroše sve čaše. Nemamo vremensko ograničenje, igramo dok se čaše ne potroše. Ono što je bitno, to morate da radite u sedećem položaju, ne možete da ustanete pa sad da se pružate. I što je još važno, pratimo sve, ko bude dobio broj 3, a uzeo 4 čaše ili nekako na drugi način pokušao da vara, bit će kao i obično diskvalifikovan. Igra može da počne sad. Thank you.
Dobro, lepo vam ide, brojte. Au. Ništa, ne brinite, ja ću podići. To je to. Samo Vido sam, da li si dobijao sve šestice? Nisam i petice. Petice sad ću da proverim. Meni fali dve, a dobila sam pet. Samo što mislim fali da je otišao na moj čaš. Ali nije bilo. Pa nije bilo dovoljno, zato kažem, igramo dok čaše ne nestanu. Ali bilo je bukvalno tako. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 čaša. Ovde svakako ima više. Op, pardon. I ovog puta Vidosav osvaja iznenađujuće zabavni poen, kako bi ga ja nazvala. Ovog puta... Opet na sreću. Ali ništa ne brinite. Svakog dana ću dolaziti i svakog dana ćete imati priliku da osvojite nagradni poen. Ja lepo kažem, Vidosav će nas dokrečiti. Ako ste uživali u ovoj igri i ako vam se dopalo, može slobodno da nastavite. Ja ću vam čaši i kockice ostaviti. Hvala. Ono što je bitno, da pažljivo pratite šta rade. Uskoro ćete ići u goste na zakusku. Kada budete to ocenjivali, budite objektivni, budite pravični. Nemojte da budete strogi, jer ti ljudi će koliko možda već sutra ocenjivati vas. Kako vam se čini bečka kuhinja? Ovo ovde. Ne sviđa mi se. Ne sviđa vam se, zašto? Kupus i džem, nešto vam ne zvuči kao dobro? Pa, zvuči kao dobro, ali ovaj, ne znam, malo... Način na koji oni to rade. Da, malo je previše po meni sitan ovaj kupus. Ja da čekam da vidim šta ćete vi kuvati i kako ćete se vi... Ne znam, ovaj kupus mi neko previše sitan. Vi sad, znači... tamo, da li jedva čekamo? Nije baš da jedva čekate. Samo, ne bude nešto kao đuveč. Iskreno, đuveč mi je bolna tačka. Sad spremajte se brzo, idete na zakusku u goste. Prijatno. Hvala. Prijatno. Vojn i Vidosav, večiti pobednici u igricama. Možda ne, ajde, večiti, možda sam preterala, ali... Uglavnom. I zakuska, interesantna, kupus jedinstva, dobro. Dobro, nisu imali ništa od namirnica preko, našli su se. Ako želite da vam ove špecle budu još ukusnije, evo sad, pa i sad ovo, ništa mi reći. Ako želite da ove špecle budu još ukusnije, Ljubiša mi jedini slušam. Sve slušam. Treći pokušaj. Ako želite da vam ove špecle budu što ukusnije, kad ih procedite, stavite malo putera u tiganj, zagrejte taj puter i onako malo ih samo provrtite po tiganju, kako mi to kuvari volimo da kažemo. Kupus dinstate na crvenom luku sa dodatkom crvenog vina, džema, dodate malo kima. Sve je dodato. Sve smo dodali. Dobro, dobro. Ali kobasice me ne slušaju. Pa neće ni da vas slušaju. Ako ste već hteli tako nešto sa sempom, trebali ste da pustite da ispržite kobasice i onda dodate malo neke tečnosti i onda semp da napravite neki sosića. Tako nećete dobiti ništa što sad radite. Apsolutno ništa. Dobro. Sad ćemo ponovo. Ne viš, ne slušaš. Tera samo po svome i... Kod Vere i Ljubiše se ne zna ko kosi, a ko vodu nosi. Dobar dan! Dobar dan. Izvoli, Mirka. Dobro, došli. Kako je, novi takmičari? Dobre. Odlično. Ima li zabave? Ima. Pa upoznajmo se između sebe još uvijek. Mi smo baš ono novi, novi. Dobro, dobro. Kako je prošla igrica? Dobro je bila. Bila sam druga. Druga? Druga. Dobro. Dobro ste se znašli. Za prvi put svaka čast nije loše. Ivane, da. Mihajlo je bio taj koji se takmičio, je li tako? Tako je. Nije sledeći imao. Pa dobro, ali sledeći put onda menjate taktiku ili... Menjat ćemo nešto, pa verovatno. Dobro, dobro. Neki od dva su prvi put kod nas, zato ću vam ponoviti pravila. Evo kako izgleda ovo naše gošćenje. Timovi koji kuvaju, osim što pripremaju glavno jelo, imaju zadatak da pripreme zakusku i da dočekaju naše ostale takmičare. Tri takmičara isprobaju jednu zakusku, a preostala tri u drugom stanu, drugu kuhinju, odnosno drugu zakusku. Svi ćemo se izjasniti šta mislimo o tom timu, kako su se potrudili, kako su nas ugostili.
I na osnovu toga ćemo odlučiti ko je bolji domaćin. Ko kući ide sa dnevnom nagradom od 10.000 dinara i ko dobija dodatni bod. Vaše je sledeće da se izjasnite da li ste za, protiv ili ćete biti suzdržani. Je li vam to jasno? Jeste. Dobro. Zakuska može da stigne. Bojne, treća nedelja. Hvala. Ako ne pobedite, poslednja za vas. Pa dobro, potrudit ćemo se. Što bi vi mladi rekli, dobit ćete šimiku. Pa dobro, potrudit ćemo se, Vidosav, da daćemo sve od sebe. Sreća prati hrabre, kao što sad, do sada što nas je pratila. Tako da... Da, sigurno, pratio sam. Ali dobro, ali stvarno iskreno da ti kažem. Evo sada, koliko se družimo, evo treća nedelja. Da. Mene stvarno ne bi začudilo da vi toliko sreće imate da budete pobednik i da odete u direktnu polufinale. Pa... Stvarno me to ne bi začudilo. Tebe, Mirka? Pa ne bi, ali dobro i vi ukusno spremite. Možda se ovako malo šalite, spetljate. Da spremite, ne spremite, ali ima ne dobar to, ukus. Ne izgleda to toliko profesionalno koliko se mi snađemo i skomuniciramo se i onda uspemo da skrpimo nekako do tog našeg rešenja. Kraj s krajem. Znači, da, znači to je neko naše rešenje, nije dobro. Baš onako kako bi trebalo, ali ispadne dobro. Dobro, izvore, šarmantno poslužite ispadne. Se. Poslužite se. Ja neću više da... Šta? Pravim neke trikove. Nemoj nikakve trikove. Pa da se desi kao što mi se dešavalo, pehovi. Dobro, dobro. Čekam da mi se posluši. Aha. Što je sigurno, sigurno. E, sačka, imam ja ideju za tebe. E, boga, možeš sve da mi daš. Evo. I tacnu ispod. Neka. Nisi baš toliko. Ajde. Ivane, da li si za, protiv ili ćeš biti suzdržan? Za. Za, dobro. Da. Jer prvi put im je danas ovde. Dobro, znači ti smatraš da ovaj tim zaslužuje dnevnu nagradu i dodatni bod. Da. Dobro. Lola, za, protiv, suzdržani? Pa meni je vrlo egzotično. Onako, kombinacija voća mi je dobra. Ja sam isto za. Dobro, dva za, Vojne. Iskusni vuče. Osvežavajuće jeste, ali po mom ukusu ja bih volao da je ovo još malo više slađe. Ne sviđa mi se ovaj sosić mi kao nije dovoljno sladak, tako da ja ću ostati suzdržan. Dobro, dva da i jednog suzdržanog, u redu. Mirka, ćemo da vidimo šta rade u tvom stanu. Tvoj stan je malo moderniji. Ja volim ove kod Mirke u stanu. Niko da se seti kafom da nas posluši. Niko. O, ti si mi domaći. Domaćim. Izvolite, poslušite se. Više se apsolutno ni ne izneradim kad te vidim u svojoj sali. Da, navikli ste. Prijatno. Ne, malo. Dragice, Mihajlo, dobrodošli. Prvi put ste u mom stanu. Da vam se sviđa. Da. Mnogo je lepo. Lepo sam ja to opremila. Lepo je uređeno. Hvala, evo, trudila sam se. Nego šta. Dosta šarenih boja. Jel znate uopšte što ste došli kod mene? Pa došli smo da malo se igramo i mi sa tom kuhinjom i da kuvamo. Dobro, to je u kuhinjama. U A zašto ste u mom stanu? Pa da probamo ove specijalitete koje su vašu nam već zakusku. Priredili. Ovaj, tako takmičari. Je. Da ocenimo vašu zakusku i da vidimo kakav ste domaći. Tako je, Mihajlo. Vi ste došli zbog zakuske, probate zakusku i ocenjujete da li smatrate da tim koji vam je spremio zakusku zaslužuje titulu boljeg domaćina, dodatni bod i dnevnu nagradu 10.000 dinara. Probali ste, kažete za sam, ja sam, protiv, suzdržan. Boga mi, ja sam za. Ajde, ajde, evo Mihajlo je rekao. Ja sam odmah rekao, ja sam za, malo je slanije, ali za. Da, malo je slanije, to je jedini, da kažem onako, zamerka. Malo drugačiju kombinaciju bi uradila, ali ovo je za. Meni je odlično, nije slanije, taman po mom ukusu. Nije ti ovo slano? Meni malo jeste, mislim da malo više ima vegete. Dakle, tri za. U drugom stanu imamo dva za i jednog suzdržanog gosta. Ovdje imamo tri da, što znači da dnevna nagrada ide timu broj 1. Stefanu i Milanu. Hvala. Aplauz za momke. Bravo. Po ljubišinom izrazu lica... Rekla bih da tenzija ne popušta. Gori vatra. Danas očigledno nećemo plesati, nažalost. Niste nešto raspoloženi, vreme ne ide kako ste planirali. Dobro, nećemo insistirati. Mnogo mi je slatko. Meni nije slatko. Ljubiša, onda možda da ne servirate ako je puno slatko.
Je li slatko? Ja sam malo preprobao, nije. Sad ću da vidim. Danas baš nešto je neslaganje prisutno. Nikako da se složite. Pa nadam se da neće biti takve ocene. Kako je bilo? Ali kako je počelo? A dobro, možda bude kontra. Možda. Nikad se ne zna. Ona misli da sve najbolje zna. Još 5,5 minuta. Momci, dok ste stigli? Stižemo. Gde je so? Stižemo. Stižete, dobro. Ovde se puši. Ako ja ovo dobro radim, ubite me. Sipaj. Meni se sviđa što nama Stefan uvek odgovori sa jednom reči. Ne znam da li je prosto proširenu rečenicu onako napravio, kratko, jasno, odlično. Da. Nemam potrebe za prosto proširenu. Nemamo ni vremena. Dobro, a ako dođeš nekad u neko neslaganje sa nekim, ti samo jednu reč i to je to. Da. Kažeš kraj. Kraj. Rašo, oba da li tima, misliš... Štić će oba tima na vreme, vidim da i drugi tim servira. To sam htjela da te pitam, da li kod vas danas nije bilo nesuglasica, je li tako? Ne, ne, ne. Zašto? Zato što ste se dogovorili odmah u startu ko šta radi i ko se sluša da. Danas. Da, da, da. E, to je ono što sam htio malo prije Ljubiši isto da kažem. Dakle, uvek kada krene neko kuvanje, morate se ljudi organizovati i može samo jedan da se sluša. 3 minuta do kraja. Ajmo da vidimo šta se dešava tamo, ali vidi, polako, bez puno pitanja, bez komentarisanja, sa osmehom prilazimo, sa puno želje. Vi ste gotovi? Gotovi ste. Poslednje pripreme, završnica. Evo, završnica. Pa dobro, eto, kuhinja, vidi, kuhinja, bilo bi lepo da bude čista. Evo, evo, sad ću. Peri, peri. To je to što se tiče vašeg tanjira, gotovo je, jel tako? Jeste, samo još... Viljuške nos. Ne, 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 to je u redu. To ne morate, okay. Nego mislili smo da li nešto još dodajete na tanjir. Milane, Stefane. Gotovo. Gotovo. Spremni. Gotovo. Pa dobro. Ja, vidi koji si mi nered ovdje napravi. Evo, Stefane, kizačin dodaje. Kao što vidite, sve je servirano. A to znači da je konačno došlo vrijeme za... Degustaciju. Komšilu, komšilu. Nije da ja ne bi večero s vama, ali kad već mogu da biram. Pa dobro, lepše. Razumljivo u žensko prisustvo. Šta kaže, Vidosav? Meni je iskreno jako diskutabilno. Kobasice ne bih komentarisala ni jedna ni druga. Mi se ne dopada, mislim da su nedovršene. Mislim, negde drugačije bi ja to uradila. Međutim, kad sam probao, razlika postoji i to i tekako. Naši mađioničari, tim broj 3, Vojin i Vidosav. Prijatno, momci. Hvala lepo. Hvala. Izvolite. Pa, ja ću malo kasnije s Mirkom. To je to, pošteno. Mislim, nije da ja ne bi večero s vama, ali kad već mogu da biram. Pa dobro, lepše. Razumljivo u žensko prisustvo. Pa jeste. Pa što ti koristiš na tuđe tehnike, da ću vama zameniti. To si vidio od mene. Momci, probali ste oba jela. Ko će prvi da da svoj komentar? Izvolite. Ja ću dam. Izvoli, Vojine. Pa generalno na pogled, prvo, pošto jel te hrana sjede očima, jel više mi se sviđa ovaj tanjir. Odnosno, sviđa ti se tanjer koji su pripremili Vera i Ljubiša. Da. Ja, po izgledu. Po izgledu. Više mi se sviđa i kobasica i kupus. Čini mi se da je više termički obrađen. U svakom slučaju, meni ono, je ukusnije. Tako da ja ću ipak glasiti za ovaj tanjer. Dakle, tebi se više dopada jelo koje su pripremili Ljubiša i Vera. Dobro. Da. Šta kaže Vidosav? Meni je iskreno jako diskutabilno. Meni se mnogo sviđa njihovo kako su spremili kupus. Kupus? Kupus im je baš sladak, baš onako, vjerojatno kako treba da ispane. Lepo je njihovo, a njihova je dosta bolja kobasica. Ja ne znam, ja se dvomim, ja mislim kao za njih. Mm-hmm. Dakle, Stefan i Milan su pripremili bolji kupus, a Ljubiša i Vera bolje su pripremili kobasicu. Momci, imate jedan bod na raspolaganju. Kome ide vaš bod?
timu 1 ili timu 2? Dobro, naš glas će ići za... Za taj tanjer? Za ovaj tanjer, da. Dobro. Vaš bod ide timu broj 2, Ljubiši i Veri. Hvala. Hvala, momci. Mirka? Tim broj 4, Lola i Dragica prvi put degustiraju. Prijatno, dame, izvolite. Probat ćete oba jela i reći ćete nam koje vam je bolje i zašto. Bod je samo jedan. Dajete ga kao tim. Ali s obzirom da je ista boja košulja, ste obe u košuljama, mislim da ćete biti saglasni. Dame, kad probate oba jela, dajte svoje mišljenje. Pa sad trenutno dok isprobavam ukusa, ovo mi se čini nekako zanimljivijim. Ajde, probajte još jednom ili ako ste odlučile, ja sam tu da čujem. Špecle je spremao Raša, da znate. Da. Do duše, posebno oni su pažnju na posljednji korak odradili doradu i to je bitno. Ukus je verovatno malo drugačiji od one osnovne pripreme. Lola je odlučila, ja bih rekla. Da, jesam. Koje je bolje, jelo i zašto? Pa ovako, meni je ovaj tanjir nekako pikantniji. Kupus mi je nekako bolji. Dobro, špecle neću da komentarišem. Ne, ne, možete. I oni su obrađivali i na kraju. Da, ali mislim da mi je ovaj kupus malo pržen. Mislim, baš onako dobro pržen, kako treba. I da je sa ukusom onako baš izbalansiran. Dobro. Ovde mi malo fali soli, možda. Malo fali soli, to je jedino što bih. Dobro, to je mišljenje za kupusa. Šta je sa kobasicom? Šta vam se sveukupno više sviđa? Ova mi se sviđa više zato što je prženija. Ova mi je malo ostala živa. Sirova. Sirova, da. Po vašem mišljenju, bolje jelo je od Vere i Ljubiše. Ljubiše, da. Dobro, hvala. Dragice? Ja bih tu rekla da je meni pikantniji u stvari od ove druge ekipe. Od Stefana i Milana. Kobasice ne bih komentarisala, ni jedna ni druga mi se ne dopada. Mislim da su nedovršene. Mislim, negde drugačije bi je to uradila. Njihove špetle mi se više dopadaju, tako da mi se taj tanjir u stvari na neki način, bez uzimanja u obzir, da kažem, ovog dodatka kao kobasice, više dopada njihov tanjir. Od Stefana i Milana. Niste saglasne, boja košulja ništa ne znači. Toliko, ukusi su različiti, o tome ne treba raspravljati. Ali između ostalog, u stvari, ovaj kupus ima neku, da kažem, onako notu koja je, da, zaista jako zanimljiva. Dame, morate da se dogovorite. Da, da se dogovore. Ovako možemo ukusiti. Litak ili dupa. Do sutra. Ne znam, ajde se dogovorite. Onda za momke. Dobro. Dakle, uz teške napore, vaš bod ide timu 1, Stefanu Hvala, i Milanu. Hvala puno. Hvala puno. Rašo? Tim broj 5, Ivan i Mihajlo, po prvi put degustiraju. Momci, prijatno. Hvala. Probat ćete i jedno i drugo jelo. Obojica ćete dati komentar koje vam se jelo više sviđa. I zašto? Jedan bod imate na raspolaganju i morate ga dati jednom od ova dva tima. Ovi novi, da li znaju ovi da degustiraju, a? Naučit ćemo ih, naučit ćemo ih. Mihajlo, ti si probao oba jela. Šta kažeš? Koje jelo je bolje i zašto? Ovaj tanjer mi se iskreno više sviđa. Dobro. Više mi sviđa kobasica i generalno... Špecle mi se više sviđaju ovde. Tamo... Ne, iskreno. Kupus je generalno na obe strane sladak, možda je tamo malo slađi. Ali mislim da je bolje da ne bude baš toliko sladak da ga preovlada džem, ali ovaj mi je bolje, u svakom slučaju. Dobro. Po tvojom mišljenju, Ljubiša i Vera su pripremili bolje jelo. Dobro. Ivane, šta ti kažeš? Ja kažem da je ovaj tanjir bolji. To je od Ljubiša i Vera. Da. Špecla ima neku magiju u sebi. Ovde je ukus malo slabiji. Špecla je suva nekako, prazna. I kupus je okej. Kobasica je više malo ispečena nego tamo. Ovaj tanjir mi je bolji.
Super, hvala. Dakle, vas dvojica ste saglasni. Saglasni smo da ide kod Vera i kod Ljubiša. Dobro, saglasni ste da su Vera i Ljubiša pripremili bolje jelo i vaš bod ide timu broj 2. Tako je, tako je. Hvala lepo. Vreme je da Mirka i ja probamo. Rašno, ukusi Nemačke su tu. Prvo, da li su mirisi tu? Pa to sam htjela da kažem, a rekla sam ukus, jer mislila sam na mirise. Jedno mislim, drugo govorim, samo da treće ne radim. Dobre. To ne podnosim kod ljudi. Ajmo. Hajde da probamo. Prijatno, Mirka. Neću da krenemo od špecli. Ja ću od kupusa. Ja sam probao oba jela. Na oko, zaista dosta slično. Međutim, kad sam probao, razlika postoji i to i te kako. Kupus i jedan i drugi nisu baš dovoljno termički obrađeni. Kupus mora nekako da bude mekan, kompaktan sa svim ukusima. Ovde jedino što osetim je slatko i hrskavo. To je ono što nisam očekivao od kupusa. Špecle koje sam ja umutio, mislio sam da će biti iste i u jednoj i u drugoj kuhinji, međutim, različite. Prosto sam se pitao da li sam ja to spremao. Kobasica u jednoj kuhinji samo ispržena, u drugoj kuhinji vidi se da je nešto dodato, da je malo nešto drugačije. Ja ću moj bod dati Ljubiši i Veri. Timu broj 2. Pa, nekako sve mi se više čini da mi više treba da odlučim. Prvo je bilo zalogaj 2, sad malte ne sve pojedem da bih mogla da donesem odluku. Meni se više dopada kupus koji su pripremili Stefan i Milan. Lepši mi je, do duše malo je onako, da kažem, nije živ, ali može kuvani kupus da bude mnogo mekši, mnogo nekako, da nije baš ko salata, što smo navikli. Tako da vaš kupus koji ste vi pripremili mi je lepši. Što se tiče kobasice, da, jeste. Ova kobasica spremljena od Ljubiše i Vere nije samo ispržena, ima tog senfa, taj senf je dao neku svoju čar. Njihove špecle su mi lepše, jer malo je pokupio ovaj sos od spremanja kobasice, dok kod vas je baš onako osnovno. Ali ja dajem svoj glas za Stefana i za Milana. Hvala. Zbog kupusa. Nas dvoje smo drugačije glasali, ali smo glasali. Tim broj 1, Stefan i Milan, osvojili su 3 boda, 2 za jelo i 1 kao bolji domaćin. Tim broj 2, Ljubiša i Vera su osvojili 3 boda zahvaljujući glavnom jelu. Otvorili smo još jednu nedelju kuvanja. Kako će se dalje kuvati, gledajte nas i saznajte. Čekamo vas i sutra u isto vreme sa nekim novim receptima. Doviđenja! Vidimo se.